Deda, nemoj dete da mi vređaš. Ko je dete? To je kreten! Neće više ljudi da se sahranjuju blatu i loči. Neće kulturni čovek godinama da trune. Gotovo je više sa zastarelim sahranama. Mi moramo ići u korak sa svetom. Sve može da propadne, da nestane, samo je smrt siguran posao. Nije ono voru na onaj najsavremeniji krematorijum. A neko mora da bude prvi. Najpoštenije bi bilo pred svetom da jedan od nas otvori krematorijum. Šta će biti s kućom? Zapalit ću je! Slušaj, razbojniče! Ako još jednom pomeneš našu kuću, pa krvi ću ti se napiti! Probaj, Laki! Izvoli! Ljudi, ovo nije tako loše. Dragi naš oče, ti znaš da je naša kuća oduvek imala veliku nesreću sa ženama. Kako koja rodi muško dete, vene i svene kao cvet. Zato danas nema ko da te plakanjem požali. Dragi naš oče, umro si pred sam kraj života. Zato mi danas... Tata! Deda! Vidi, tata, pa to je gospodin Rajković. Šta mu je? Sad mu nije ništa. Dragi moji, bit ću kratak i jasan, kao što sam uvijek bio. Svu svoju imovinu, što će reći, kuću, pokućnicu, radionicu, prodavnicu i vrednosne papire, ostavljam mom dragom čukur unuku Lakiju. Meni? Sve ostavlja meni. Tata, zar je to moguće? Ja znam da je on mene izuzetno voleo, ali... Smatram da je Laki najsposobniji da nastavi poslove koje sam ja započeo. Moram te, čitaj dalje, ja nemam snage. On nas i posle smrti pravi ludima. Iskopat će tebe, Bili, ja ti kažem. Ne boj se, deda, ja ne falsifikujem. Mirko opet ukrade auto. Ujebe mu oca lopovskog! Imamo sad preča posla. Laki, posluži goste. Ja da ih poslužim. Služi. Ostali samo dugmići.